Crvene B osveđeni pružni prelaz. Upravo je voz prošao. Jutro se ovde dogodila saobraćena nesreća u kojoj su dve osobe teže povređene u autobusu Maxa Tours Vitagiza. U minibusu bilo 14 putnika. Ovde je policijsko vozilo. Tu su pripadnici policije. Skinute su tablice. Ovo je, čekaj da ga približimo pa da ga... Ovo je, a kao da probamo odreda za kakšim ovo, ej.